Браво, шутки! Браво, шутки! Айо! Дочь? Evo, drži ovako, Dočić. Drži tako se. Slobodno, slobodno. E, to. I pratiš loptu, to je to. Ovako, samo pomeraj. Ja te vidim. Tako, da. Ajmo još jedan. Bravo, Gianni! Okreni. Evo vidi, vaj. Sigurno. Tako, bravo. Igra, nema vezi. Ima nas. Jedan. Bravo, Bane. Sam si. Ajde, Bane! Bravo, ne juri. Ajde, Bane! Bravo, Gianni. Leđa! Bravo. Leđa. Bravo za pas. Kad je učinom kuću. Ali drži na teren, gledaj na teren. Sa kamerom, veš. Bojka. Leđa. Bravo, mirno, da drugi. Bravo, leđa, bravo. Nema vezi. Okreni. Bravo. Jedan. Jedan lopta. Ja da snimam, a? Ajde.
Jedan. Ajde, Bane! Leđa, bravo. Samci, leđa, leđa. Samo gol, samo gol! Bravo! Bravo, Gošo. Sam si. Samo go. Bravo. Bravo. Bravo, Džani. Jedan, jedan. Bravo. Igraj. Hajmo, Veljo. Igra, igra, ima vas. Pašina. Hej. Što se podigneš? Za malo. Uf. Se nerviraš i ti? Što se piva? Nisam pametan. Baš me nervira što je promašio. O, tata dao gol. Kaži bravo tata. Bravo Đanika. Aj dođi da snimaš. Dođi da snimaš. Da snimaš, da snimaš. Imamo kamericu, pa... Ajde, Veljo. To je to. Kad bude crno, samo tapni ekran, ovaj... Ponovo će da pade. Koliko sam pažno snimaš?
Thank you.
ti da snimaš? Da. Nećeš. Što, dosadno si? Ja. Mrzi te da drziš. Bravo, golmane! Jedan, jedan u blok. Koji je rezultat? Mirno, ne žuri. Ne žuri. Sam si, sam si. Ne žuri, ne žuri. Leđa. Sam si, leđa. Bravo, završi. Bravo, Đani, nema veze. Jedan, jedan, samo njega. Nema gdje. Bravo, Gošo, bravo, majstore.